Dalila tek posle 33. može imati sreće u ljubavi, znači kada je emocija u pitanju. To je moje mišljenje i to je ono što sam ja gledala kroz njen datum rođenja. A druga stvar što se tiče cara, teško će on naći osobu sa kojom će moći na neki način da funkcioniše baš, bar narednih godinu, dve, tri sigurno neće. Tako da ja njih dvoje ne vidim skupno. Da. Dobro. Ali Dalili stoji u narednih 3 godine jedno muško dete. Ona će dobiti sina. Sad, ja sam rekla, to je samo prvi brak koji će ona ostvariti zato što ona tako hoće. Taj prvi brak će propasti posle 3 godine. Njen drugi brak će biti iz velike i prave ljubavi. Ali ja, verujte, car, kako god, koliko god da beže od Dalile, ja mislim će ga Dalila stići. Da li je to ta velika prava ljubav? Pa i tu ima ljubavi. Car beži, kao neće onda pokaže da je on zaljubio njemu, kao to nije bitna ljubav. Ali ne može on bez nje. Vidite kako on čim se posvađa, on ide kod nje. Ne mogu sa tobom, ne mogu bez tebe. Ajde da spomenemo situaciju koju smo juče ja i ti komentarisali u emisiji. To da je car ove sezone bio sa 6, jel koliko smo navrali, devojaka, pored Dalile. To je njegovo lečenje kompleksa. Zato što on to hoće da radi. On je karnički pokazao kako je on neki frajer, kako je on muškarac. Ali to je pogrešna priča. On tu ne drži do sebe, zato što on time srozava sebe kao... Šta to znači menjati partnere? Znači, menjanje seksualne energije. Šta to znači? Tu se fragmenti duše odmah poremete i onda postanete zavisni od svih tih partneri. Šta ćete onda da radite? Niste svoji, nego ste sa svih tih partnera živite svaki dan.